Emisija Šetam i pričam uživo, mada nismo daleko, ali ipak ovaj razgovor ostvarit ćemo zahvaljujući video vezi. Nemanja Bulatović je na liniji, doskorašnji trener Lugomira iz Rakitova, člana Zone Zapad. Zaista kuriozitet i ono što mi je zaista bilo interesantno da razgovaram sa Nemanjom je da čovjek posle pobede i sjajnih rezultata u prolećnom delu prvenstva kaže da neće više trenirati Lugomir iz Rakitova. Nemanja, da li je tačna informacija? Pre svega, dobar dan, želim svojim pratiocima i slušalcima i tebi da čestitam prvo Vaskrs svim gledalcima. Da, tačno je, posle utakmice sa Mladosti i Uvac, podnio sam na pozivu ostavku i to je moja konačna odluka. I meni je jako žao jer mislim da smo napravili stvarno dobru ekipu, mladu ekipu, ekipu koja je igrala ne samo na rezultat, nego lepo, prepoznatljivo. Bili smo stvarno iznenađenje proleća, ali jednostavno, možda i najbolje tako. Da, Lugomir zaista nije ličio na onu ekipu koja se uvek grčevito, bez poslednjih nekoliko sezona borila za opstanak. Ove sezone, naročito u drugom delu, postignuti su odlični rezultati. Evo ti možeš, Nemanja, da podsjetiš kakvi su to rezultati Lugomira u prolećnom delu prvenstva. Iskreno, bez lažne neke skromnosti, mi smo stvarno ostvarili istorijski uspeh do sad. Znači, otkako Lugomir se takmiči već 11 sezona u Zoni Zapad i nikada do sada nije bilo da ekipa ima ovolika broj bodova u nizu. Znači, mi smo ostvarili, imali smo 7 utakmica bez poraza, 5 pobede i 2 nerešene, bili smo do prošle nedelje jedini neporaženi uz klub, uz Mrvo iz Ćuprije koji je lider i već sad možemo da kažemo već član Srpske lige, tako da stvarno možemo da kažemo da se gledalo samo drugi deo prvenstva, mi bi bili drugi na tabeli, što stvarno za jedno selo, stvarno veliki uspeh. Mi smo izgubili posle protiv Despotovca i sada smo pobedili s ekipom Mladosti iz Jovca i opet pridružili još jednu pobedu i stvarno u istoriji kluba još niko nije imao od trenera do 9 utakmice 6 pobjede i 2 nerešene. Čak moram da napomenem da smo čak imali 4 utakmice bez primljenog gola, a svi znamo da je u nekim nižim ligama mnogo teško da ekipa bude da ostane da se čuva mrežu. Stvarno je za svaki respekt. Naravno, to su stvarno sjajni, pre svega ja moram ovim putem da pozdravim, neki igrači mislili su da se čak malo i šalim, pošto ja stvarno imam neki odnos sa svim igračima iz kluba, što su to mlađi momci, ja sam isto mlad trener, imam s nekim igračima i onako drugarski, bratski odnos. Da ih ovim putem pozdravim i da, naravno, bez obzira što ja više nisam u klubu, da oni nastave tamo gde su stali i nema razloga da ne. Mislim, fudbal se igra i bez mene, igra će se i posle mene, ko zna, možda još neki put, možda opet VFK Lugomir, možda nekad neki drugi klub. Sve to život i sve to normalno, pogotovo u ovom poslu. Reci mi, Nemanja, kako ćeš iskoristiti ovo vreme? Ti si mlad čovjek, nikad se još uvijek ne može da kaže da si zasitio fudbala, naročito u ovom prvenstvu, ima još do kraja. Šta ćeš raditi? Da li ćeš gledati ili ćeš se vratiti nekim svojim ranim navikama da pre svega zaboraviš malo na fudbalsku igru? Pa iskreno, stvarno, do kraja prvenstva stvarno ću da gledam, da iskoristim svaki slobodan trenutak da se što više odmorim, jer stvarno ova polusezona mi je mnogo, mnogo energije utrošila, pošto jednostavno ipak dodatni pritisak može da priča ko šta će, jer ja sam radio u svom selu, ne kažu za džabe da je najteže da budeš trener i pop u svom selu, ja to sad mogu da potvrdim, mnogo energije sam dao i mnogo sam se istrpeo. Sada sigurno jedno 3-4 nedelje neću da razmišljam o fudbalu i stvarno ću da se potrudim čak i da ne gledam uopšte fudbal, tako da
može ako neko hoće da me vidi uživo, može me pozove ovako na kafi preko dana, ili eventualno, pošto planiram sledeće vikende da idem na petnje, možda me nađe na nekom jezeru i mogu da javim tačnu lokaciju. Možemo opet ovako da se čujemo kad budem na petnje. Da, ako je neko zanimljivo mesto i normalno da prikažeš ulov ako je bio. Nemanja, ovo je tvoja konačna odluka, dakle ne bi ti ovako govorio o narednim danima da nisi odlučio da više ne budeš trener Lugomira iz Rakitova. Hvala ti lepo na gostovanju u emisiji Šetam i pričam, želim ti puno uspeha u daljoj fudbalskoj, trenerskoj karijeri, a ono sigurno se nastavlja, sigurno ne stavljaš ovde tačku i da ćeš već od sledeće sezone biti u nekom klubu. U kom klubu, to je još uvek rano da se govori. Hvala tebi, Nenade, što si me pozvao i što pratiš sva sportska dešavanja. Hvala ti na gostovanju, pa se nekom drugom prilikom vidimo, eto možda već na promociji drugog kluba ili već. Bio to Nemanja Bulatović, doskorašnji trener Lugomira iz Rakitova.